punk folk wellness atrakcija Band Brkovi ove godine obeležava pune dve decenije postojanja. Tim povodom najavili su do sada najveći samostalni beogradski koncert koji je zakazan za 11. maj na Kalemegdanu uz poruku fanovima Vidimo se, bit će najbolje ikad. Šta nam to spremaju Brkovi, to će nam reći frontman ove grupe, jedan ozbiljan Balkan star, Vedran Pehar ili ti Šemso 69, gde si Šemso? Kako si, pozdrav svima. Odlično, kako si ti? Jo, ja sam malo, izvinjavam se, znam, nije pristojno naoče, ali zatvorenom prostoru, ali sinoć, bio sam tako po medijima, pa smo išli na večer, na rođendan je bio Zlatko u ovaj mom. Da, teška medijska gostovanja po rođendanu. Da, onda smo, umjesto da odmori, malo sinoć otišli smo tamo u Novi Sad i sad se malo teže to sve skupa. Malo sam ono usporen, pa, ali evo, došao sam naravno i drago mi i hvala vam što ste me pozvali. Da, imamo 20 godina benda i imat ćemo najveći nastup, koncert, kako god, do sada na Kalemegdanu. Da. Vi kažete maratonski spektakl. Ovo je muzički poduhvat, jedinstvena je prilika za ljubitelje benda da prisustuju najvećem i najimpresivnijem koncertu u dvodecenijskoj karijeri, koji će biti realizovan kao jedan od najzahtevnijih multimedijalnih projekata na našim prostorima. To baš ozbiljno zvuči. Šta to u praksi znači? Da. Pa baš smo se posvetili tome. Pa postoje ljudi koji baš su genijalni. Ovaj jedan momak zove se Bob. I on je, jako sam oduševljen poslom, je nekakve primjere na mail sa tim svjetlima, to će biti totalni, meni neviđeno do sad. A i audio, ovaj dio razglas je sjajan, neki brutalan razglas, znači Bina, isto sad, baš smo se fokusirali, znaš, kao prvi put, ozbiljno da i Binu nacrtamo, da vidimo kako će to sve izgledat. A i svirat ćemo najduže, nama uvijek se žale da kratko sviramo, kao, znaš, obično sat, tipo je nekakav slot solo koncerta festivalskog, jer ne znam, sat vremena. Ali to je jakih sat i po vremena. Da, ali sad ćemo svirat, sad sami sebi izazov nabili, svirat ćemo gomilu pjesama, jer kao 20 godina je, pa sa svakog albuma mora bar dve, tri stvari, pa se tu skupi. Tako da će biti borit ćemo se, bit će baš dugo. Borit ćete se. Ja moram priznati, ja sam bio bar na 7, 8, 9 koncerata, stvarno sam veliki fan. Nisam bio dugo, tamo bih mogao da dođem, ali kaži mi sad to, znači bit će duže. Šta spremate? Mislim, šta spremate? U smislu, je li drugačiji repertoar sad kad spremaš za dve decenije band? Jeste. Ubacili smo dosta pjesama. Baš nikad duža neće biti ta set lista, da obuhvatimo to sve i te neke stare stvari, znaš, i nove, svega da bude. I neke smo, imali smo nekakve uvijek mi akcije, neke sulude, znaš, na Bini kao događanja, pa ćemo neke napraviti revival nekih stvari, nešto što smo davno radili, pa smo zaboravili na to, pa sam se sjetio, bit će i toga, i tako sad neću da otkrivam. Dođite pa ćete vidjeti. Ne, dođit ćemo, to zabavno zvuči. Koliko ljudi očekujete? Pazi, znači na Beer Festu je bilo, ja ne znam, sigurno par desetina hiljada ljudi. A ja se da ne, možda ne... A dobro, Beer Fest je znaš, Beer Fest, nije samo naš koncert, pa ne možeš reći da je to svi ljudi zbog nas došli. Naravno, ali očekujete tu vrstu mase? Ovaj prostor, nismo još otkrili kao mikrolokaciju, tako je organizator rekao, ali prostor je takav da nema, nije ograničen u smislu skoro pa nikako. Može biti od 5 ljudi do, nemam pojma, valjda hiljade, valjda može i 15.000, ne znam, stvarno, tako su mi rekli da je to ogromno i da se samo može, kako bi rekao, fleksibilno formirati, da se može širiti. E sad, koliko će ljudi doći, karte se prodaju odlično, baš su iznenađen. Pošto sam ja tražio, obično u Srbiji nije običaj, bar iz mog iskustva, da se tako rano ide, izlazi sad, nego se sve pred kraj. Ja sam molio, aj molim vas, kao samo da izađemo sa ulaznicama, pa smo onda prije imali smo neku akciju novogodišnji, neki paketići, nešto bla, bla, bla. To je sve planulo i sad je zadnja informacija, baš sam se iznenadio pozitivno, kao uf, kad je to, znaš, ne znam, u drugom mjesecu, već 3 mjeseca prije, znači ljudi su kupili ulaznice, tako da bit ću totalni. Ja već imam tremu, ja ne znam kako sad će to sve biti. Ludilo to. Baš sam pomenuo tu pesmu, ili Balkan Star, pa kažem, svi mi kažu da sam zvijezda postao, a ja budala bio i ostao. E pa dobro, pazi, 20 godina je od kad je nastao band, 9 godina od kad je izašla ta pesma. Jesi li sad još veća zvijezda, manja budala, sve da bi tako? Pa nije, da, prije da sam budala nego zvijezda, mislim, nama ni nije, znaš, najmanje, da, mi se najmanje, kako bih rekao, fokusiramo na tu slavu, to nam je baš kao, kako bih rekao, evo, dođem ovako kod tebe, na primjer, u emisiju, kad imamo taj koncert ili album, nema smisla dolaziti bez veze se gurat, nešto, znaš, slava, šta ćeš od toga, ništa, nego, eto, ovo je, bavimo se muzikom, znaš, pa, pa eto, nekad se moraš zbog toga pojaviti da ljudi saznaju za koncert, ali taj dio nam baš nije sad zvijezda, to je meni presmiješno. Mi te ljude koji dolaze tretiramo više kao prijatelje, s mnogima smo se sprijateljili, znaš, i to
čak i fan je ono pre teška riječ, šta to sad fan, znaš? Ne, ja to razumijem, da ja kad sam počeo da slušam, još to nije bilo, niko živ nije znao osim mene za vas. Tako da i meni to bilo, u tom smislu pratio sam vaš razvoj, tako da razumijem taj tvoj moment. Ma da, imam dosta prijatelja koji su tako dolazili na koncerte i onda sam rekao, ajde da se družimo, nemoj više prestati, šta si, 57 puta je bio Daniel, moj prijatelj. Ja nisam bio 57 puta, ali stvarno moram ispričati tu jednu priču. Bila je jedna situacija koja mi je bila posebno draga. To je bio koncert u Kragujevcu 31. marta 2018. godine. Ono, Čaurnica ona ili... Da, upravo to. I sad dešava se situacija da moj kum, kom ću biti tek kum na venčanju, ženi se, ja ga pitam šta ćeš od kuma za svadbu. Kažem, neću ništa za svadbu, hoću za momačko veče da mi organizuješ brkove. I sad nije se imalo para i naravno, ja rekao, teško da će da se ispuni ta želja. Posle dve nedelje se dešava, izlazi datum, veče u oči njegove svadbe, svirka brkova u Kragovcu i mi dolazimo. Tako da mi je to možda omiljeni koncert i još ste izbacili te godine pesmu Momačko veče. Tako da je to moj simbolički moment brkova, evo mora sam to da ispričam kao fan. Pa jeste, jeste i bolje da se tako poklopilo, pošto mi smo se dogovorili da ne sviramo privatne zabave. Je li tako? Znači da to predstavljam kao mogućnost. Ono, znaš, šta znam, mi smo više za ove tako komercijalne nastupe. Ali ja se sjećam tog koncerta, jer sam dobio na poklon opanke i onda sam hodao u njima ujutro, otišao sam na pijacu da kupim kupusa i čvaraka i onda sam se izgubio. I onda sam hodao s kesama i s opancima po cijelom Kragujevcu. Dobro, opanci su ti bili ulaznica za... Da, oni su onim gore što imaju one. Ali eto, bar nas nije policija pretresala kada onaj kupus kad su otvorili, kada su vidjeli, znaš kao, idite samo, idite što dalje. Ali evo, stvarno, ovaj dan te sigurno to svi pitaju, mislim, isto pitanje, naravno, ali kad pogledaš to 20 godina nazad, odbrže ti si došao 3 godine nakon samog početka benda, ali manje više je to, tada počinje kreativna faza benda. Šta vidiš kad se osvrneš? Jer ipak nekako, nisu to male cifre, nisu to male brojke, nisu to mali, posebno broj albuma nije mali. Pa znaš kako, nama se samo u jednom satu toko toga dogodi, sad tako uvijek nešto drugo, kad se okreneš unazad, uvijek nešto drugo se sjetim, ja ovaj, onaj. Mi smo toliko toga doživjeli, stalno nešto, znaš, svaki put je ono nekako od nas uvijek, pogotovo prije još nešto stalno na rubu, nešto se uvijek lomi, dešava, trčiš, posla ovaj, ne znam, tamo, pukne guma, ne možemo, nešto nema, fali. Na početcima ono, ludili smo autom, ako slijepimo se sva petorica, znaš, ko kišobrani, ono, putujemo 100 godina. I ovako, toliko smo se ispričali, toliko su to smiješni ljudi, to je to pre smiješno, ko neki Monty Python, ide Alan Forda, vozimo se, ono, znaš, kao neka grupa građana, ono, ušte ne liči na muzičare, tako je smiješni, svaki put nečeg drugog, od aviona, jednom su s avionom nekakvim malim, me čovjek spustio dole na binu, pa onda, šta ja znam, jednom smo doslovno u govna upali dole, se cisterna neka prevrnula se kod Zlatibora, ono, sve pliva i mi zagazili u to, Pa onda nemam pojma šta sve nije, neki čovjek za nama vozio u Slubenicama da nam da lubenice, znači svega tu ima, ti ne možeš, ja kad dođem kući ponedeljak i onda gledam, siđem dole, gledam one ljude, sam stvarno bio tamo ovo dva dana i sam sve to doživio, intenzivno, znaš, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, kući živim, glup, dosadan čovjek, gledam televiziju, malo skupim se i onda petak, subota, 450 događanja, ljudi, samo sve gori, informacija, milion. Ne možeš da zapamtiš u stvari šta ti si sve desilo. Da, svaki put nešto drugo, kao neki život, kao da je cijeli život tu stao, kao neko bi rekao, evo, bio sam ono, kada one dede stare pričaju, onaj u mučkama, znaš, tako, sad ovo tu ima gomila toga, ono, dalo bi se, ne znam šta, 16 omnibusa sad odmah izbaciti, ono, razni. A izbačen je prošle godine, tako beš je bio album Krvava novčanica. U duše vi ste poznati kao neko ko na godinu, dve, plafon, tri izbacuje nove albume. Pa da, tako nekako. I očekujemo neki novi i ja moram te pitam, bila te ta priča da ćete da izbacite jednom album sa obradama tuđih pesama? Jel postoji nekakva nada za to? Jer mnogo ljudi zamišlja kako bi zvučala ova pesma kad bi izveli brkovi. Da, jesmo. Prvo sad ništa ova godina, stvarno za ovo 20 godina. To sad oko svakog koncerta puno ima pripreme i imamo svuda. Već smo krenuli, bile Ljubljana, imali smo Ljubljana, Rijeka, haos totalni. I sad neću do kraja godine sigurno ništa to, nego tamo, negdje kad to prođe, negdje tamo krajem godine, ove kalendarske ili početkom sljedeće ćemo onda početi. Imam ja pjesama, samo nemamo vremena sad da se time bavimo, pa ćemo vidjeti šta će biti. A obrade sam, mislili smo, jer smo imali onaj album gdje su naše pjesme drugi svirali, pa kao da uzvratimo. Ali sam se onda malo razočaran, nešto sam pričao bio, imaju ove agencije za zaštitu kao naš, ovdje je Sokoj, kod nas je ZAMP i to. Onda mi je žena rekla, ali morat ćeš svakog pitati, onda si, ko će to sad sve... Ko će svakog pitati? Tetku nečiju, ko tamo ima ta prava, pa da se ja, ko će se s njima dogovara, onda zašto, a šta ćete raditi? Svi se malo nas neki pribojavaju, ne znam, nekog se zvao sa estrade, jedno pitao, neka stvar mi legla bi, znaš,
Sklisko je to obrade kad radiš, to je malo pipkavo. Teško je, znaš, ako je dobra stvar, jako je teško da bude ono naš original i original. I onda sam pitao nekoga, ne mogu se sjetiti. I onda ovaj kao rekao, prvo može, onda kao, ali dobro, dajte mi pošalji prvo, malo se znaš, ono, zabrinuo kako će to biti. Šta znam, ono, pa možda bude, možda i bude. Znaš, nisam, prije nismo mi razmišljali, nego smo samo pravili, znaš, samo pijan mogu, recimo, smo ono samo napravili i onda mi se kasnije čovjek javio, mi se autor, šta ćemo, momak, kao, moramo se dogovoriti, nema problema, dogovorili smo se, ali... Znaš. Ali s tom pesmom je stvarno eksplodiralo. Da, ovaj, da, maksimum, da, odlično, da. Odlično. Pjesma. Ništa, ovdje mora da završavamo, možda se budemo družili još 11. maj, Kalemegdan, srećno ti bilo, srećno vam bilo sa tim i ne sumnjam da će biti ludnica i očekujem dve karte za mog kuma i mene za ovo momačko večer. Nema problema, hvala vam puno, nadam se da nisam do sada. Hvala tebi, ne, taman posla, srećno sa srpskim provodima i srpskim muzicima. Da, usać, Coca-Cola, nešto mora da se... pozdrav svima, evo, puno zdravlja i sreće da budeš tako, ostaneš nasmijan i dobar. Hvala još jednom, evo, vidimo se. Ko želi, kome se sviđa naša muzika, nek dođe 11. maja na Kalemegdan. Odlično, hvala ti što mi se bio to 669.